Ako misliš da će te duboko disanje na usta kod napada astme spasiti, razmisli ponovo. Danas ću pričati o tome kako da na prirodan način smiriš napad, zašto je nos tvoj najbolji inhalator, kada koje vitamine i prirodne suplemente možeš da koristiš i šta nauka kaže zaista o celoj toj priči u vezi astme. Na početku, šta je astma? Astma se klasifikuje kao hronično zapaljenje disenih puteva. Naše bronhije postaju preosetljive, lako se suze, dolazi do te bronhokonstrikcije, sluz se onako zgušnjava i vremenom zadebljava. Znači, dolazi do jedne vrste remodelovanja u našim plućima i onda tegobe nam dolaze onako postepeno. Naprimjer, onako piskanje, onako drugačiji već zvuk našeg disanja, onda kašalj, stezanje u grudima, nedostatak vazduha i to se uglavnom dešava najčešće noću, pri naporu, na hladnom ili uz mnogo veliki broj alergena, najčešće je to i dim i razne neke infekcije disenih puteva. Dijagnoza se postavlja spirometrijom, a svakako pomažu tu i testovi provokacije, alergološki testovi i što se tiče terapije, uglavnom tu postoji neki standard, to su znači neki inhalacioni kortikosteroidi i sad sami ili u kombinaciji sa formoterolom po potrebi. Šta je cilj? Da se kontroliše upala i da dolazi do što manje pogoršanja. Mnogo je važno da shvatite da kada panično gubite vazduh, mi uglavnom krenemo odmah da dišemo na usta. Međutim, onda šta se dešava? Obaramo nivo ugljen dioksida. Jer zašto je ugljen dioksid bitan? Ugljen dioksid nam pomaže da se kiseonik oslobodi iz hemoglobina. I to je onaj poznat Burov efekat. Znači, kad imamo manje ugljen dioksida, kiseonik se faktički zalepi i teže stiže u tkiva. Rezultat, onda pak pojačavamo naše gušenje. Mnogo je važno da shvatimo da je rešenje kontraintuitivno, ono što nas priroda, da kažem, tera, a to je da usporimo i suptilno dišemo na nos. Znači, tiho, nisko, onako da kažemo iz dijafragme, da prestane ono čujno zviždanje pri udahu, izdahu. Jer nos nam služi i da stvori azot monoksid, oksid, kako već želite, koji širi disajne puteve, poboljšava protok krvi i svega ostalog i utiče na mnoge funkcije u našem organizmu. Mnogo je važno da možete sami sebi da uradite jedan mini test. Znači da izmerite koliko komforno možete da zadržite dah. Izdah na nos, blago zadržite do prve jasne potrebe da udahnete. Ako je to manje od 10 sekundi, to je već jedan onako teži obrazac tog hiperdisanja. Znači, ako možete tipa tu negde oko 40 sekundi vremenom i treningom, to je već onda onako jako dobra stvar. Znači, ovo nije terapija sama po sebi, ovo je samo procena vašeg trenutnog stanja. Mnogo je važno da sada, kada znate, proučavate tehnike disanja. U kom smislu? Mnogo je bitno kako se sedi. Kada imate napad, ako sednete uspravno, ispravite se, stavite jednu ruku na grudi, drugu na stomak i onda ide udah kroz nos, na primjer 3-4 sekunde, ali lagano, bez onog pištanja, bez onog šuma. Izdah 4 do 6 sekundi, napravite pauzu, neke 2 do 3 sekunde i mnogo je bitno da vaš položaj bude opušten. Znači da se vi prvo smirite, ramena da budu dole i radite to nekih 5 do 10 minuta, 2-3 minuta dnevno. 2-3 puta dnevno. Vidjet ćete velike promene. E sad, to naravno sa lekarom, može i lekar to da vam objasni. Farmaceut, ako ima vremena, želi time da se malo bavi, ali tehnika disanja mnogo pomaže. Naročito noću, ako nema tih kontraindikacija, trenirajte to nosno disanje. Neki stavljaju, da kažemo, neke trake preko usta, tako nešto. To je sad, može možda da pomogne, ali možda je malo veliki, da kažemo, rizik. Mnogo je bitno, kada pričamo o prirodnim stvarima, šta možete da radite, da shvatite da je sunce neophodno, jer mnogi astmatičari imaju nizak nivo vitamina D, koji je sam po sebi snažan imunomodulator i može da smanji sve te upale i, da kažem, otpor našeg organizma na kortikosteroide koji su, neophodni da bi se lečila astma. Jer sunce nam donosi mnogo toga. Između ostalog je to infracrveno zračenje koje umiruje tkiva i olakšava disanje.
Ali nije naravno isto za sve. Postoje razlike između ljudi koliko kome treba, vitamina D, nekome treba više, nekome treba manje, zato je mnogo bitno da izmerite vaš status i da po preporuci lekara uzmete suplementaciju. Ako uzimate, sigurno ste čuli, znate, i to ćete sa lekarom i farmaceutom da proverite, imate one kombinacije D3K2 i plus na to kad dodate magnezijum, vi ste već napravili jedan jako dobar balans između svih tih suplemenata i to će da pomogne i nivou kalcijuma i samim tim vaši mišići će biti relaksirani i onda će disanje biti još bolje. Naravno, kao što rekoh, sve u konsultaciji sa lekarom i farmaceutom. Naravno, ako uzimate neke antikoagulanse, imate neke bubrečne bolesti, nešto u vezi štitne žlezde, naglasite, pričajte o tome. Što se tiče prirodnih nekih varijanti, mnogo je važno da, znači, kada pričamo o tehnikama, znači to disanje na nos, sporo disanje, naročito iz predela ovde da i dijafragma radi svoj posao, mnogo je važno da ima što manje tog hiperdisanja, da taj ugljen dioksid bude u jednom balansu. Jer često je puno mikrookidača, kao što je dim, buđ, grinje, polen, imate sad, na primjer, kad je hladno, pa onaj suv vazduh, pa onda jake neke mirise, svašta ljudi koriste sad od hemije. Znači, ako možete, nabavite ove prečišćivače vazduha, čistite redovno filtere, proveravajte vlagu, plesan u kući, naročito iz ormara i tako nekih mesta, dim od cigareta, zagađenje iz vazduha, to sad ste verovatno i svesni, pogotovo kad krene grejna sezona, automobili i tako dalje, sve manje zelenila, sva ta isparenja, hemikalije, pogotovo kad nešto čistite kod kuće, prašina, obratite pažnju na sve. Koliko god nekome sad možda delovalo ovako onako, sve ima ulogu, kod nekog više, kod nekog manje. Znači, ti svi alergeni, naročito kada pričamo možda neko je alergičan na životinje, na bubošvabe, ima puno toga, obratite pažnju na sve. Što više smanjite te mogućnosti, bit će bolje po vas. Često se dešava da čak i neki lekovi mogu da izazovu, neki sastojci možda u pićima, u hrani može da izazove neke alergijske reakcije. Znači, obratite pažnju i konsultujte se o svemu. Naravno, fizička aktivnost isto može da bude jedan od faktora, ali sa druge strane fizička aktivnost umerena vam je neophodna radi vašeg generalnog zdravlja. Kod dece je primećeno, na primjer, da upotreba probiotika jako puno pomaže kod astme, naročito zato što se dosta uzimaju i antibiotici, pa se remeti taj prirodni balans u crevima i onda probiotici snažno pomažu kod imuniteta. Mnogo je važno da shvatite da u sve ovo, omega-3, na primjer, je jako dobra zato što se bori protiv upale. Ribu gledajte da jedete bar nekoliko puta nedeljno ili uzimate suplementaciju uz dogovor sa lekarom farmaceutom, shodno, kažem, nekim stanjima gde možda nije to, dozvoljeno. Verovatno znate, ali N-acetilcistein je jako dobar, plus vitamin C, jer oni generalno jako dobro utiču na ovu sluz, znači kao mukolitik, i pomažu generalno jako bržem isceljenju. Imate sad tu puno korisnih sastojaka, kao što je, na primjer, i kvercetin, bromelain. To su prirodni bioflavonoidi i oni imaju jak antihistaminijski i antiinflamatorni efekat. Samo je bitno, znači, da se pazi na interakcije, zbog toga uvek ponavljam, sa lekarom i farmaceutom uživo. I ja kad to napišem i onda neko piše komentar, naravno, sad shvatite da uvek imam trenutno preko skoro 2000 komentara na čekanju. Znači, ne mogu fizički svima da odgovorim, uvek se trudim da odgovorim, tako da ako čekate par dana na odgovor, ne zamerite, fizički ne može da se stigne, ali svakako pišite svakome ko postavi normalan komentar, svakome ću da odgovorim. Zbog toga, se vraćam na ovo, je jako važno i, na primjer, vitamin B1, tiamin. Naročito ako imate efekte gde ste onako dosta umorni, kratkoća daha, palpitacije jake, ako puno jedete šećera, naročito ovog rafinisanog, onda pijete, proverite, znači, i ciljano nadoknadite to što treba. Što se tiče fitoterapije, ponovo, to je sve neophodno da se radi uz kontakt
sa lekarom farmaceutom. Đumbir je jako dobar, ima mnogo benefita, kao na primjer smokva, koja je interesantna u lečenju svih bolesti pluća. Onda imamo luk, kurkuma, limun, beli luk, origano ulje, šargarepa, brokoli, maslinov list. Svi oni, znači, rade ono suštinski najbitnije, a to je da imaju to antimikrobno delovanje i antiinflamatorno delovanje. Znači, pogotovo kada sad krenu sezone prehlade i svega ostalog. Što se tiče nekih čajeva, tinktura, tu pa tek imate kod nas, hvala Bogu, i ovako prirodnih da nađete preparata, a sa druge strane, kao što rekoh, čajevi, tinkture, kombinacije, mešavine, u kombinaciji sa medom, znači da li će to da bude timijan, na primjer, pa crni slez, jagorčevina, oman, majčina dušica, bokvica, divizma, imate jako puno i sirupa. Sve to, kažem, ima svoje mesto i sve to treba samo uskladiti lepo, shodno vašim individualnim trenutnim potrebama. Rekoh med, naravno, jer on dosta lepo umira kašalj, naravno prirodan. S druge strane, sve što se tiče sekreta, nosa, gledajte da ispirate nos, znači da to bude izotonični neki rastvor, da se vlaži vazduh, mnogo je bitno, zavisno od vašeg grejanja, na primjer, naročito ako imate nešto šta duva non stop. Bitna je vlažnost vazduha u vašem prostoru, ali to da bude u nekom optimumu. I so je veoma korisna stvar. Imate haloterapiju, dosta ljudi i radi, na primjer, sa tim slanim rastvorima, te aerosole, i oni mogu razrediti sekret i olakšati, znači, disanje, ali izbegavajte ako imate preosetljivu sluznicu i birajte, jednostavno ima sad tamo puno kombinacija sa možda eteričnim uljem ovog onog, izaberite ono što vam odgovara. Vraćamo se na ono suštinski najbitnije, znači boravak u prirodi, šuma, priroda, naravno sad tu dolazimo do onoga, ako ste alergični na nešto, treba da izbegavate, ali ako niste, znači taj boravak u prirodi, naročito kada je sunce, to je fenomenalno, jer taj infracrveni spektar je jako neophodan za generalno naše zdravlje, naročito za pluća. Kada pričamo o ishrani, birajte svu hranu koja ne izaziva upal. Znači, postoji ona kao izreka, antiinflamatorni tanjir. Znači, da je tu povrće, voće, kvalitetne masti, kao što su, na primjer, maslinovo ulje, orašasti plodovi, proteini koji su lako svarljivi. Znači, da to bude riba, jaja, da to onako bude poprilično lagano, ali da ima sve potrebne mikro, makro, nutrijente i tako dalje. Ograničite, to uvijek pričam u svakom videu, prerađenu hranu, sve ono industrijski, naročito šećer, jer sve to otežava. Na sve to mnogo je bitno da ste hidrirani, jer pluća moraju da imaju čime da jednostavno ispiraju, da zatim obrade to i izbace na raznorazne načine iz našeg tela. Tako da, nikako ne prekidajte nikakve vaše rutine koje vam je propisao lekar, ne uzimajte ništa od ovog na svoju ruku, već u kombinaciji i samo sa lekarom farmaceutom. Naravno, kada pričamo o trudnicama, deci, neke hronične bolesti, antikoagulansi, bubražne neke i vezane bolesti za štitnu žlezdu, sve promene onako uvodite postepeno i pratite. Znači, mnogo je bitno da bukvalno zapišite kako sam ujutru, kako sam u podne, kako sam uveče. Znači, čim primetite neko pogoršanje, odmah, znači, imate već uputstva šta kako radite. Naročito je bitno kako koristite i da li je to inhalator, pumpica, šta god, prođite to sa svojim lekarom farmaceutom. Često se meni dešavalo, puno puta u apoteci dođu ljudi, niko im nije to objasnio kako treba i oni to totalno pogrešno rade. Znači, pitajte. Znači, nema sramote, nema glupomije i ostalo. Morate da pitate. Jednostavno, vaše zdravlje, vaša, kako da kažem, vaša odgovornost. Znači, proverite tehniku inhalacije, kako šta radite, uskladite to sa pulmologom, pneumofiziologom, kako god, uvedite to nosno, sporo disanje, onaj kao mali trening, testirajte koliko vam je neko vreme koje možete da imate, proverite nivoje vitamina D, ubacite suplemente, naravno, u dogovoru, optimizujte vaš prostor, radni, životni, znači u smislu vlage, proverite sve šta se dešava, kao što rekoh, omega, N-acetilcistein, vitamin C, kvercetin, bromelain,
Fitoterapija, imate puno, hvala Bogu, ovdje kod nas raste mnogo toga, biljaka koje su fenomenalne, bilo da su to, eto, tinkture, čajevi, neke ovako kombinacije sa medom, napolju budite svaki dan i ishranu sredite. Sve to u kombinaciji će dati fenomenalne efekte. Znači, dišite ono što se kaže nosem, mislite pametno, delujte sistemski iznutra i to će onda da da pravi efekt. Jer sve počinje u glavi i u srcu. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.